pomoći i potpore u manjim rečima, sigurno za malu donosim novu energiju. Mislim da smo povodili dobar spoj iskusnih igrača koji su prošli već puno teških bitaka, velikih prvenstava i sa njim će imati manji igrači brže rast, lakše igrati i pretvoriti se u buduće zvijezde. Evo, nekad mi je Ivan Vladić bio mladi klinični, tako da sam ovdje krenuo kao mladi, pa mi krenuo kao stvar. Tako da evo imamo dobar spoj mladosti, dobar spoj iskustva, već su svi karakterno odlični, mislim da smo na dobrom putu, da smo napravili fantastični sad.